Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Da li ste vi moja ekipa Superhumana? Jeste, hvala vam puno što vas ima toliko, što ste toliko aktivni, što podržavate priču i na kraju krajeva prepoznali ste pravu priču. Činite me dosta srećnim i ispunjenim. Današnja priča je dosta superhumanska, to je jedan model ponašanja i jedan alat koji mnogo utiče na uspeh kod svakoga i koji može da utiče jako pozitivno na svačiji uspeh, da nešto promene, da nešto nauče, da u nečemu napreduju i na kraju krajeva da budu srećni u celom tom procesu, tako da šerujte ovaj video sa svakim do koga vam je stalo i za koga mislite da bi trebalo da bude izuzetan u nečemu. Definicija uspeha varira od čoveka do čoveka. Ja uopšte ne želim u ovom videu da se bavim vašom definicijom uspeha, samo želim da kažem da za svakoga od nas postoji neki onaj pusti san, nešto što želimo da promenimo, nešto što želimo da postanemo. Nije bitno da li mi želimo da se malo nagruvamo pa da izgledamo lepše, ili želimo da naučimo neku veštinu pa da promenimo posao, ili da pokrenemo svoj posao, ili bilo šta drugo, ali mi eto sve vreme nešto pokušavamo od ponedeljka, od prvog, pa probam, pa ne uspe, pa probam opet, pa ne uspe, pa odustanem i tako dalje. Ja mislim da sam osvestio glavnu stvar koja nam u tome smeta, a to je rađenje više stvari u isto vreme, nemogućnost da se fokusiraš na jednu stvar, multitasking. Moderni lični razvoj nas tera da razmišljamo u tom multitasking fazonu. Dakle, svako od nas je video one kadrove nekog direktora kompanije u nekom filmu, ustaje u 4 ujutru, onda popije kafu, trči po gradu po nekim mostovima tmurno, ali on ima volju, onda dobrotvorni rad, radi u svojoj kompaniji, ide u pozorište, ide u teretanu da se nagruva, sve vreme na Instagramu, sve vreme to radi, znači ozbiljan multitasking, ali taj model ponašanja, to što se tu predstavlja, to u suštini znači da ćeš biti informisan o svemu, ali da ni u čemu nećeš biti dobar i da će jednostavno život sam da ti se događa, da ti se nameće, nećeš ga kontrolisati, nećeš ga imati u rukama, nego eto, gde te put nanese, a ovo, ma nemam vremena, već radimo ovo, ovo i ovo. Sad tu dolazi da smo mi sve spretniji u tome da radimo taj multitasking i tako, na primjer, kad su se mobilni telefoni pojavili, da voziš i da pričaš na mobilni telefon ili da kucaš poruku je bilo dosta komplikovano, sad to radiš dosta jednostavno, zato što se adaptiraš, ali ipak mi još dosta godina nećemo biti sposobni da multitasking držimo na tom nivou, da možemo i da usvajamo znanje u isto vreme dok to snimamo za Instagram i da smo za to vreme na poslu, a da nekako putem džojstika vozimo svoju decu na posao ili šta drugo radimo. Dakle, nije to baš toliko realno i da bi postao izuzetan u nečemu, za mene je to definitivno uspeh, postati izuzetan i dati neki doprinos celoj toj stvari globalno. Da li je to globalno na nivou tvoje ulice ili na nivou celog sveta, to i nije toliko bitno, ali jednostavno otići dalje nego drugi. Za tu stvar potrebno nam je da se nečemu posvetimo 100%. I 100% posvećenja će na kraju da dovede do izuzetnosti na taj način da bez obzira čime se baviš, nije bitno da li si mesar pa postaneš Nusret, da li si košarkaš pa postaneš Jordan ili šta drugo, bitno je samo da kada se stvari posvećuješ onako 100% i kada odlepiš za nečim, ti onda postaješ izuzetan u tome. Evo ga moj primjer, kako sam ja krenuo da postajem u ovome izuzetan, čime se bavim. Provalio sam crossfit i krenuo da čitam hiljade članaka, da gledam hiljade videa i sve vreme pričam o tome. Uveče ležem sa tom mišlju u glavi, ujutru ustajem i prva stvar uzimam neki tekst ili puštam sebi neki video. Kada pričam sa nekim i on mi kaže, dobro, aj nećemo malo o crossfitu, ja kažem, dobro, pričam o čemu želiš, druga rečenica je, eto, to što želiš, tako i tako, i treća rečenica, mi crossfiteri, to što želiš. Tako da, ja sam to ozbiljno želeo, odlepio za tim, posvetio se tome i na kraju mogu da napravim neko postojeće stanje pa da sa time nastavim, ili mogu jednostavno da idem dalje ka izuzetnosti. To sad nije bitno za ovu priču, ali u svakom slučaju jedna stvar u jedno vreme. Šta to znači pre svega? To znači da kada želiš nešto da učiš, treba da uzmeš telefon. Telefon je glavna stvar koja ti ne da da uspeš u bilo čemu. Uzmeš telefon, ugasiš ga ili ga totalno skloniš, naviješ ga, nek te zove kada završiš svoj predviđeni termin, ali označiš, na primjer, sat vremena da ćeš da se baviš samo time.
čime se baviš. I onda kada istekne tih sat vremena, bez obzira da li si imao toliko fokusa da odmah kreš da postaješ izuzetan, ili si jednostavno malo bleo prazno, barem nisi proveravao mailove, Instagram, menjao kontekst, nego si ono sređivao podsvesno stvari u glavi, i kada tako radiš stalno, iz dana u dan, sve ćeš biti bolji u toj priči. Jednostavno kažeš, danas ću opet, sad ću opet da dođem ovde, da sednem za ovaj stoj, da gledam u jednu tačku, ali barem ću malo da nešto ispremećem u glavi. I ono što je jako dobro kada imaš te neke veštine koje želiš da savladaš, jeste da uzmeš svoj tefter po danima i da onda odrediš blokove vremena kad ćeš se time baviti. Dakle, od 11 do 1 svakog dana se bavim time da saznam što više o ishrani. Ja verujem da 2 sata dnevno puta 2 godine može da dovede do toga da postaneš nutricionista i eto onda tog novog posla. Ali fora u tih 2 sata dnevno i fora je što to ide jako sporo. A šta smo mi navikli da se događa? Mi zbog tog telefona pre svega i zbog još drugih zanimljivih stvari navikavamo naše receptore za dopamin, hormon sreće u glavi, da dopamin ili ti sreća instant dolazi, znači odmah uzmeš telefon, pogledaš nešto što ti je jako prijatno i zanimljivo, dopamin se dogodi, onda promeniš reel, sledeće, promeniš sledeće, promeniš gola riba, promeniš slatke kuce, promeniš neka deca se zezaju, promeniš još jedna guzica i tako dalje. Ti sve vreme vrtiš taj dopamin koji prvo ne zaslužuješ, zato što je u prirodi sve napravljeno da dolazi polako, i sve ove stvari o kojima sam pričao, može da dođe jedna od tih stvari, onda će proći dosta vremena da dođe druga. A što se uspeha tiče, uspeh isto mnogo luči dopamin, ali do toga isto dolazi polako, ali onda traje mnogo dugo. Dakle, želiš da promeniš posao i želiš da postaneš nešto što trenutno nisi, odvajaš 2 sata dnevno, ne baviš se ničim drugim, i onda kada postaneš to što želiš da postaneš jednog dana, onda svaki dan pričaš o tome kako je lepo što si se promenio i što si postao nešto drugo i što si uspeo, i to je nešto što će trajati zauvek, ali brate, moraš da se iscimaš. U svakom slučaju, mislim da dugoročne planove uvek treba imati pred sobom. Da li imaš tablu, da li napišeš na zidu, da li istetoviraš na ruci, ali svi mi imamo nešto što jednog dana želimo da postanemo u svom poslu, u svom životu, neka promena i tako dalje. To treba imati pred sobom i treba smisliti sredstva. Onda treba podeliti vreme, označiti blokove vremena u toku dana, kada ćeš time da se baviš, i onda svakog dana ti pomalo napreduješ ka tome, onda ti neće biti čudno da jednog dana dostigneš tako veliki uspeh. Svi smo mi negde rođeni isti, samo što imaš ono ozbiljne svetske stručnjake, ozbiljne svetske face u nekim stvarima, ljude koji su izmislili ono suštinu našeg postojanja, bukvalno ono istražili, dokučili šta je to. Ti ljudi su izuzetni i oni su se baš na taj način bavili stvarima, tako da svaki od nekih malih ciljeva i zadataka do kojih želiš da stigneš, prvo ga označi, onda smisli sredstva i onda kreni da u jednom tom trenutku, bloku vremena, danu, periodu svog života posvećuješ 100% svog vremena, i sigurno da ćeš napredovati u tome, sigurno da ćeš iz toga mnogo naučiti. Evo sad ću vam ispričati moju frku od pre 6 meseci, godinu dana. Ustanem ujutro, znam da treba za vas da napravim dobar video, krenem malo da istražujem, da gledam, ali onda mi sine, ja moram danas Instagram post, s ovim sam se dogovorio, s onim, post napravim, onda sam tu malo za lutao, još nešto gledao šta se događa, zovu me majstori iz grinda, znate da sam otvorio fička, onda kao tu nešto treba da se dogodi, ne treba se dogodi, mogo sam i posle, realno, ali to je to, i onda me strese što me čeka neko u prvom timu ili se nešto tu dogodilo, i onda opet pogledam ovaj kontent, ne uradim ga, i na kraju sve te stvari koje sam vam spomenuo, sve mi prave stres, ništa nisam uradio kako treba, multitaskujem sve vreme, na kraju krajeva i uspeo sam dosta toga da izguram, ali nikako na način koji treba. I šta sam iz toga naučio? Treba da lepo podeliš kad ćeš šta da radiš. I tako, na primjer, moja podela u ovom trenutku izgleda ovako. Ja realno treba da se bavim Instagramom, moji poslovi i moja ova suština zavisi od toga, tako da sam ja stavio da u podne i u 8 uveče imam pola sata kada se obavezno bavim Instagramom, istraživanje, postovanje kontenta i tako dalje.
Tu sam, dakle. Osim toga, vrlo retko ću to raditi u toku dana. Content će da nastaje samo ponedeljkom. Dakle, kad ustanem u ponedeljak, puštam neke sebi slične, inspirativne videe, gledam šta ću da radim, gledam na koji ću način, evaluiram stvari, slušam, čitam neko znanje i pišem o svemu tome. Četvrtak je dan za učenje mimo toga. Trenutno dosta se edukujem o biznisu, o online biznisu i tako dalje. I to je dan kada ću se posvetiti samo tome. Osim tog primarnog fokusa, imaću to-do listu, 2 do 5 stvari koje ću da obavim, imaću trening, to će moj dan učiniti ispunjenim, to će mene učiniti srećnim i to će me približiti ciljevima, barem za jedan mali korak, barem za neki procenat. To mislim da je suština za svakoga i to mislim da svako mora da uradi. I ima jedna fora kojom se služimo, pokvarena fora u koju mi verujemo kada izgovaramo, nemam vremena. Svima nam je dato isto vreme, svi spavamo nekih 8 sati, 16 sati smo budni, ali eto, neko baš ne može da stigne, onda je trenutak verovatno da osvestiš koliko provodiš na Instagramu, koliko gubiš vreme, koliko gledaš televiziju, neke nepotrebne stvari i koliko možeš bolje da se organizuješ, da recimo ranije ustaneš pa nešto stigneš, da označiš neke blokove vremena od pola sata, sat, bez obzira da li imaš 2 posla, porodicu i još obaveza i da se posvetiš nečemu drugom, što kad se akumulira na nivo od 2-3 godine, ti možeš i da napraviš novo zanimanje koje će ti onda dati još više vremena da se baviš suštinom, napretkom i svim ostalim. To treba imati u glavi i nikada se ne treba prenemagati, verovati u svoje slabosti. Svima nam je dato isto vreme, svi smo rođeni kao jako slični ljudi i mislim da svako od nas može sve i svašta da postigne. Ima tu još jedna važna stvar da bi postigao dosta toga, to je ovaj video, moraš da naučiš da kažeš ne. Dakle, postoji mnogo situacija u kojima jednostavno treba da ne pomažeš drugima, treba da ne radiš ono što drugi misle da treba ili žele da ti radiš, treba da se odupreš svemu tome, naravno uz moralne i etičke norme, i da jednostavno kad kažeš ne svemu drugom, rekao si da ovoj svojoj suštini i napreduješ u svojoj suštini u nekim svojim životnim ciljevima. I da zaključimo ovu priču, da je sumiramo. Kada radiš, radi. Kada ne radiš, nemoj da radiš. Kada nešto radiš, posveti mu se 100%, nemoj da radiš neku drugu stvar, nego odredi sebi blokove vremena ili periode fokusa kada ćeš da se baviš baš tom stvari. S druge strane, trudi se da napraviš balans u životu, druži se sa svojim drugarima, nemoj da nosiš laptop kad se družiš sa drugarima i onda kao malo ćeš i da radiš, niti se družiš, niti radiš, onda odeš kući da radiš, a na Instagramu si sa tim svojim drugarima. Dakle, kad se družiš, druži se i sve snage, budi tu, diši, miriši, osjećaj sve što se događa i budi baš tu, izvuci što više trenutaka iz toga, onda kada odeš kući, odredi sebi 2 sata da samo radiš. I znaj da ti za to treba dosta discipline, ali da rezultati koji dolaze posle svega toga traju mnogo duže nego ovi instant rezultati koji su na jedan klik, na jedan špric ili sve drugo. Ovi rezultati kada ti naučiš neku novu veštinu i onda time možeš da se baviš u životu za svoju egzistenciju i da uživaš u isto vreme, to su rezultati koji traju zauvek i to su rezultati slični onima koji se osjećaju u novom telu. Kada smršaš, dobiješ nešto mišića, osjećaš se, izgledaš lepo, imaš dosta samopouzdanja, to je neka promjena koja vredi, koja traje dugo. Ta bol koju preživiš da bi bio disciplinovan i da bi svakog dana rekao ok, sad ništa drugo ne postoji sem ovoga, ta bol je samo trenutna stvar koja te ojačava i čini te još zadovoljnijim, još jačim, još integrisanijim, a slava koja dolazi najčešće je večna i to su neki veliki rezultati i to je upravo što izdvaja izuzetne ljude i ljude koji su mnogo uspeli u nečemu, koji su izumeli nešto novo na svetskom nivou od onih koji su živjeli instinktivno i pričali da nemaju vremena. Ovo je zaključak o kome dosta treba da razmisliš. Pretplati se na ovaj kanal, uključi zvonce, zašto na taj način ćeš još više da saznaješ. Ajde, vidimo se. Ćao.